Ja sam Stefan Imić i član sam Demokratske stranke poslednjih 8 godina. Moje ime je Dušan Stevanović, imam 24 godine, student sam Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ja sam Marko Živković, član Foruma mladih Nove stranke. Moje ime je Stefan Aksović, član sam predsedništva i predsednik omladine Srpskog pokreta Dveri. Ja sam Nina Vujčić, u Narodnoj stranci sam od 2017. godine i član sam omladine i odbora na Novom Beogradu. Ja sam Pavle Grbović, predsednik pokreta Slobodnih građana. Moje ime je Miloš Terzić, dolazim iz Grodske, dolazim ispred Srpske napredne stranke, narodni poslanik sam u 12. sazivu Narodne skupštine Republike Srbije, diplomirani pravnik, master politikolog. Zovem se Ivan Sudimac, imam 24 godine, trenutno sam predsednik omladine stranke Slobode i pravde i član sam glavnog odbora iste stranke. Ja sam Aleksandar Šešelj, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke. Ja sam Borislav Ilić, potpredsednik Republičkog saveta omladine za spoljnu politiku i bezbednost SPS. Za kraj ovogodišnjih dana javnih politika pripremili smo vam video na temu mladi u politici. Želili smo da govorimo na ovu temu zato što, iako u Srbiji vladaju političari koje se politikom bave skoro 30 godina, neminovno se politička struktura podmlađuje. Danas su mladi poznati široj javnosti, pre svega zahvaljujući novim tehnologijama. Mladi su članovi stranaka, aktivni su u lokalnoj zajednici, mladi su narodni poslanici, odbornici, imali smo prilike da vidimo mlade koji se kandiduju na predsjedničkim izborima i imamo primjer mladog koji vodi politički pokret. Prema istraživanju otvorenog parlamenta, na izbornim listama stranaka koje su prešle cenzus bilo je 7 kandidata za buduće narodne poslanike, rođenih nakon 2000. godine, i to 5 sa liste Srpskog patriotskog saveza i po 1 kandidat sa lista Saveza vojvođanskih Mađara i stranke Pravde i pomirenja Demokratske partije Makedonaca. Među mlađim kandidatima znatno je bilo više onih koji su rođeni u poslednjoj deceniji 20. veka, odnosno od 90. do 89. godine, čak 181 kandidat, i to ih je najviše bilo sa lista Srpskog patriotskog saveza i Srpske napredne stranke. Generalno, najveći broj kandidata za poslanike Narodne skupštine rođen je između 80. i 89. godine. Kada su u pitanju zvanični podaci o već izabranim narodnim poslanicima, statistika kaže da starosnu strukturu Narodne skupštine čini okvirno oko 10% narodnih poslanika, odnosno da se u poslednja 4 saziva minimalno povećao udeo mladih u Narodnoj skupštini. Međutim, ako bismo granicu od 30 godina, koja je definisana zakonom o mladima, ipak malo pomerili, dobili bismo znatno drugačije podatke. Čak 28% parlamenta čine, ako bismo mogli tako da kažemo, relativno mladi narodni poslanici, odnosno oni koji su rođeni u periodu od 80. do 89. godine. Kada u tom procentu dodamo i mlade narodne poslanike koji su rođeni u periodu od 90. godine, koji čine 11%, dobili bismo podatak da danas čak oko 40% parlamenta čine narodni poslanici koji pripadaju ovoj relativno mladoj grupaciji. Neka od pitanja koje ćemo obraditi su zašto se mladi bave politikom? Da li smo kao društvo spremni za nova mlada lica i kako reagujemo na njih? Koji je uobičajeni razvojni put mladih u političkim strankama? Ja sam Nina Vujčić, u Narodnoj stranci sam od 2017. godine i član sam omladine i odbora na Novom Beogradu. Pa iskreno, mene je politika zanimala baš od najmlađih dana i uvek sam imala taj neki osjećaj da moram da istaram pravdu, a smatram da je to suštinski deo politike, tako da ona me od uvek zanimala, ali zvanično sam politikom počela se bavim 2017. godine, kada su bili predsjednički izbori. Ja sam tada ujedno mogla i prvi put da glasam i meni je to bilo jako ozbiljno, ja sam tada sistematizovala sve svoje stavove i počela da tražim ko je to meni najbliži. I tada sam ustanovila u toj situaciji, to bio Vuk Jeremić, a nakon toga je on osnovao stranku, tako da logičan sled događaja mi je bio da u tu stranku i uđem. Moje ime je Miloš Terzić, dolazim iz Grodske, dolazim ispred Srpske napredne stranke, narodni poslanik sam u 12. sazivu Narodne skupštine Republike Srbije, diplomirani pravnik, master politikolog.
U Srpsku naprednu stranku sam ušao 2014. godine, tada sam ušao i u politiku. Moj motiv za ulazak u politiku bio je taj da kroz politiku možete da uradite neke korisne stvari za državu i za društvo u celini. Te 2014. godine smatram da smo doneli, odnosno predsednik Aleksandar Vučić, mere fiskalne konsolidacije, odnosno krenuli smo sa merama ekonomskih reformi i Srbija je konačno u oblasti politike i u oblasti ekonomije počela da pobeđuje. Moj ulazak u politiku vezan je za to, zato što kroz politiku možete da utičete na određene društvene tokove i želeo sam da uđem u politiku zato što ne želim da budem nemi posmatrač, već zato što želim da budem učesnik političkih procesa, da predlažem konkretna rešenja, da predlažem konkretne ideje, da predlažem konkretne inicijative, a ne samo da kritikujem nešto, već da iza sebe kroz svoje političko delovanje ostavim i nešto što se zovu dela, a ne samo reči i da imam dobre rezultate i ja i Srpska napredna stranka. Moje ime je Stefan Aksović, član sam predsedništva i predsednik omladine Srpskog pokreta Dveri. Pa u suštini, ne znam ni da li bih mogao da kažem da sam odlučio se bavim politikom. Odlučio sam negde vrlo rano, sa svojih 18 godina, da tražeći pre svega svoje političko opredeljenje, kako bih iskoristio tada prvi put svoje pravo, biračko pravo, tražio sam opciju koja bi bila najpribližnija mojim političkim idealima. Glasao tada prvi put na izborima za Dveri i neposredno posle, što je isto karakteristično, dakle posle našeg ostanka ispod cenzusa, je li tako? Par meseci nakon toga aktivno se i uključio u opštinsku organizaciju u Lazarevcu, ali opet nekako sa namerom ne da se bavim politikom, nisam ja tada imao ni svest toliko o tome, nego eto više da pomognem kao neki, kao mlad čovek, eto na koji god način je to bilo potrebno. Ja sam Pavle Grbović, predsednik Pokreta slobodnih građana. 2017. godine, nakon rezultata na predsjedničkim izborima, tada se meni prvi put javila želja da uđem u neku političku organizaciju, zato što sam njenom lideru i toj organizaciji tada verovao. Dakle, i ranije sam naravno glasao na izborima, ali sam uglavnom išao metodom negativne selekcije da glasam protiv nekoga. 2017. sam prvi put poželao da postanem deo nečega. Moje ime je Dušan Stevanović. Imam 24 godine, student sam Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. U stranku sam ušao 2015. godine i trenutno vršim funkciju predsednika Omladine Demokratske stranke Srbije i po toj funkciji sam i član predsedništva stranke kao najvišeg organa u stranci i otprilike da je to to. A samo interesovanje vezano za politiku, mislim da je to došlo, jednostavno svi su mi društvena bića, nekako i preko televizije i preko svega ostalog uvideo sam da mi to privlači pažnju, da me to zanima i onda sam počeo eto malo više da se interesujem i hvala Bogu, pa eto iskoristio sam tu dobru stranu interneta da sam mogao da mogao sam da procenim ko šta kako, da vidim neke starije snimke, neke starije događaje, dešavanja i tako dalje. I vrlo me je zanimao taj neki period 90-ih, 2000-ih, prelazak iz tog komunističkog u demokratski sistem, svi događaje vezane za taj period. Pa sam na osnovu toga onako sve više i više izgrađivao svoju političku ličnost, da tako kažem, da bi eto te neke 2015. godine odlučio da definitivno i postanem politički činilac, da tako kažem. Ja sam Borislav Ilić, potpredsednik Republičkog saveta omladine za spoljnu politiku i bezbednost SPS-a. Pa ne, ja bih rekao da ja politiku nosim u sebi. Da postoje čuvena Aristotelova teza da je čovek zum politikom, odnosno društveno biće. I ja često volim da kažem da politika nije posao, već način življenja. A najviše me privuklo kod bavljanja politikom to što vam ona daje mogućnost da uradite nešto dobro za svoje sugrađane i za svoju državu. Zovem se Ivan Sudimac, imam 24 godine, trenutno sam predsednik omladine stranke Slobode i pravde i član sam glavnog odbora iste stranke. Pa društvena situacija konkretno, mislim, ja sam u životu imao tu čast da sam mogu da putujem, ne nešto sad preterano mnogo, da sam mogu da putujem, pa sam shvatio da u ovoj zemlji apsolutno ništa ne valja i da je prosto moje moranje kao osobe
lično u životu probam nešto promenim, da li su ulicu, kraj ili na kraju kraja državu. Tako da, eto, to od malena bilo tu i do dan dana sam eto aktivan u tom nekom svetu. Vidit ćemo, nadam se će to trajati još dugo. Mislim još dugo da ću biti aktivan na tom polju. A u tom trenutku Saša Janković se po meni predstavio kao osoba u kojoj sam verovao, u kojoj sam imao poverenje, u kojoj sam mislio da, da ima sve te neke pozitivne strane koje ja vidim u onome što pravcu kome zemlje treba djeti. Ja sam Aleksandar Šešelj, zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke. Nije bilo nikakvog konkretnog događaja, ali sam uvijek hteo negde na prvo mesto da stavim interes Srpske radikalne stranke i ideje Srpske radikalne stranke i tome sam težio. I nekako je sve posle toga došlo nekim tokom. Pa sad negde stereotip postoji kako sam ja zbog toga imao neke povlastice, ali možete da vidite i u proteklih 5, čini mi se, izbornih ili 6 izbornih ciklusa, zaista nikad nisam imao neke pogodnosti kada su u pitanju bilo kakva plasma na listi, mesto na bilo kojoj izbornoj listi. Čak sam radio i kampanje u Srpskoj radikalnoj stranci vrlo aktivno i kada nisam bio čak ni kandidat. I nikad nisam imao tu neku vrstu protekcije. Gledao sam da kad već imam to za sebe, taj, kako bih se rekao, ne mogu kažem teret, ali svakako nije ni nešto olakšavajuće. Gledao sam da se pokažem i dokažem. Da li sam to uspeo, treba da pitate druge ljude u Srpskoj radikalnoj stranci. Meni se čini da jesam. Ja sam Marko Živković, član Foruma mladih Nove stranke. Članovi porodice, naravno, nisu bili najsrećni, ne zato što misle da je politika nešto loše, nego svesni toga da se oni bave politikom već predugo i zašto baš i njihov sin sad mora da nastavlja negde i da radi neke stvari koje su oni mislili da su završili pre sada već 20 godina. Ali pošto živimo u državi kakvoj živimo, jednostavno ja smatram da je jako bitno da se što više ljudi uključi u bavljanje politikom, što kroz stranke, što mislim da je najproduktivnije, što kroz neke druge vidove organizovanja, jer ako se ne bavimo time, onda je druga opcija po mišljenju da uzmemo pasoš i da tražimo spas negde drugde. A ja jednostavno previše volim i ovaj grad i grad u kom sam rođen i ovu državu da bih išao negde preko. U Novoj stranci nisam dobio nikakve beneficije zbog toga, pogotovo što se tiče omladine i aktualnog predsjednika stranke, tada predsjednika saveta. Imao sam iste kriterijume kao i svi ostali, jer smo mi generalno svi radimo sve, nema veze ko je na kojoj funkciji, ko je koliko ima godine, imamo taj neki, po mojom mišljenju, dobar odnos gde možemo da pokrivamo jedni drugi u svim segmentima i da niko neće da glumi sad nekog velikog lidera, šefa ili genija, nego da jednostavno imamo neki normalan prijateljski odnos. Ja sam Stefan Imić i član sam Demokratske stranke poslednjih 8 godina. Pa okolina kao i svaka okolina u trenutku kada kažete tako mlada želite da se bavite politikom najčešće ne odobrava u velikoj meri takav jedan postupak. To nije nešto što je mene demotivisalo u bilo kom trenutku, ali nažalost živim u društvu u kojem nema poverenja u ljude koji uopšte krenu da se bave jednom takvom vrstom aktivnosti kao što je politika. To je za njih bio logičan sled, s obzirom da poznaju mene, poznaju moje sposobnosti i interesovanja, tako da samo su me podržali u tome. Pa iskreno, ljudi mojih godina i nisu imali neku reakciju zato što ih politika i ne zanima baš, pa nisu hteli ni da komentarišu. Mislim, smijem se, ali nije smešno. A ostatak imao različite reakcije. Neki su me podržavali, neki su mi rekli da sam luda što hoću da radim nešto volonterski, a ne za platu. Najveći deo njih su bili uplašeni da će se nešto desiti i meni ili mojoj porodici, da će neko ostati bez posla, da ja sutra neću moći da nađem posao kada završim fakultet i tako dalje, ali meni iskreno to baš i nije pokolebalo, nego mi je i dodatni podsticaj da se politikom bavim.
mnogi kolege u opoziciji, pošto se politikom uglavnom bave starije osobe, ne mogu da razumiju da neko moje godine može da dođe do tog nivoa i da može da postane lider neke organizacije, da se za nešto zaista pita, pa i dan danas misle da neke stvari mogu da postanu tako što će mene da zaobiđu i da pokušaju da utiču na ljude za koje mislim da su moji mentori. Meni takva pozicija zaista savršeno odgovara, tako da mislim da je to više njihov problem i da će više oni imati probleme sa tim u budućnosti jer mnogo procenuju mlađe ljude. Iskren da budem, nikad nisam osetio bilo koju vrstu diskriminacije zbog godina koje imam u politici. Borim se za stavove Srpske napredne stranke, borim se za svoje lične stavove zato što smatram da su ispravni. Naravno, isto tako smatram da mlade ljude u politici ne treba preterano ni favorizovati, već da na osnovu rezultata, na osnovu svog rada, na osnovu svog truda, mladi ljudi u politici mogu da se dokažu. I, na primjer, evo sada u Narodnoj skupštini Republike Srbije mi se nećemo rangirati po tome ko je mlađi, a ko je stariji poslanik, već ćete se rangirati po tome koliko ste sposobni da imate kvalitetan predlog zakona, koliko ste sposobni da imate kvalitetan amandman na predlog zakona i koliko ste u konačnici sposobni da se borite za interese ove zemlje i da se borite za Srbiju. Znate kako, ne bih možda to nazvao diskriminacijom u pravom smislu te reči. Mislim da je jednostavno kako u politici, a tako i u svim drugim sferama života, kada se susretnete u vašoj profesiji kojom se bavite sa nekim starijim kolegom, uvek će tu biti malo, da tako kažem, uslovno pogleda sa visine, što je donekle normalno, a sa druge strane i daje taj neki motiv da se ipak pokaže, da ja sam pokažem šta mogu, da sam pokažem šta znam, koliko zaslužujem i tako dalje, tako da svakako mi jeste jedan motiv iznad. Ne, apsolutno, mislim da je čak mi pomoglo u mnogim situacijama, pogotovo u politici, da mislim da stvarno imam sa svih strana podržavanje, pogotovo oko svega, oko tih godina koje imam, oko mladosti, imam ljude koji mi daju savjeti, koji guraju celu tu priču. Ja naravno grešim, to je sve stvari iskustva, ali apsolutno nikakvu diskriminaciju nisam osetio. Pa to sad sve zavisi. Ja mislim da kada god sam sa nekim direktnije ili na neki neposredniji način objašnjavao svoj položaj, svoje motive i način na koji ja mislim i želim da se bavim politikom, ljudi su za to imali razumevanje. Međutim, generalno gledano prema političarima uopšte, a onda samim tim i prema mladima u politici, ljudi danas nemaju baš, da tako kažemo, pozitivne neke. Međutim, moram da kažem i da to isto donekle razumem i da smo mi negde u nezgodnom položaju kao taoci svega onoga što se loše dešavalo u politici u poslednjih 20-30 godina i mnogih izneverenih očekivanja i, da tako kažem, nekih praksi koje su se ogadile narod, ajmo to tako da kažem. I onda vas ljudi povezuju sa tim, nije lako sa tim se boriti, ali opet to je negde, da kažemo, jeli, krst koji smo mi svi svesno preuzeli. Pa nema jednoznačne reakcije. Naravno da traže mlade ljude u politici, kao što postoje i oni cinični odgovor ko je sad ovaj tekst ispilio, mladi zelene, evo odmah hoće na državnu kasu da se priključi. Kao i svi ostali, mi ćemo morati da se borimo sa stereotipima, sa ukorenjenim predrasudama koje, nažalost, po nekom iskustvu iz prošlosti imaju utemeljenje u istini. Dakle, mnogi ljudi koji su ranije ušli u politiku kao nova lica su kasnije i sebe i tu politiku dobro isprveli, tako da jednostavno uslovi igre su isti za sve pa i za nas. Kada se stariji političari pojavljaju u medijima, onda srpsko društvo traži mlade. Kada se mladi pojave u medijima, onda kažu šta ovaj balovac zna. Tako da naše društvo je jako specifično po tom pitanju. Stalno se traže nova lica, kada nova lica dođu nisu dovoljno prepoznatljiva i onda je to problem. Tako da generalno, zbog toga što je bavljanje politikom u Srbiji uglavnom sinonim za nešto ružno, nešto nemoralno, ali generalno mislim da mladim u politici ne veruju zbog starijih kolega, ne zbog mladih samih. Učestvovao sam, kao i ostali članovi Foruma mladih u stranke, na raznim seminarima, debatama, gde su učestvovali mladi iz političkih partija, za koje smatram da ni blizu ne mogu da budu neki potencijalni partneri nove stranke po njihovim shvatanjima, ali ti mladi ljudi su okej. I ja sam
se par puta mi nije bilo čak i jasno zašto su oni izabrali te organizacije. I verujem da kada ti mladi budu preuzeli te stranke, ovo će biti mnogo bolje mesto za život i parlament će ličiti na parlament i ova zemlja će imati nadu ako se ne pokvarimo do tada. Ne bih mogao da se složim baš sa tim, iako važi stalno ta floskula, želimo nove, mlade ljude u politici, onog trenutka kada se pojavi neki mlad čovek, nevezano u kojoj organizaciji, društvo prvo vrši veliki pritisak i traži velike očekivanja od takvih ljudi, a usput im zamera nedostatak iskustva ili određenih kvaliteta koji nisu ni realni da se steknu u godinama kada ste mladi. Ja ne mogu da vam kažem za druge političke stranke. Ja znam da u Srpskoj radikalnoj stranci su apsolutno svi članovi ravnopravni. I oni koji su se učlanili juče i oni koji su članovi već 20 ili više godina. Dakle, apsolutno nema nikakvih, kako bih rekao, povlastica za mlade ili za neke koji su stariji i tako dalje. Već svako treba da gradi sebe u toj stranci. Svako treba da da svoj doprinos. I u odnosu na taj doprinos, oni će biti sutra plasirani na nekim izbornim listama, da li su to izbori za skupštine lokalnih samouprava, republički izbori i sl. Pa mislim da je to pre svega rad na sebi, kao što sam malo pre rekla. U stranci neki početak jeste omladina stranke i omladinska politika. Naravno, u stranci da bi neka osoba napredovala mora da postoji otvoren prostor, odnosno volja organizacije da takav prostor i napredak omogući. Ljudi bi trebalo da napreduju postepeno u stranci, dakle, u skladu sa svojim znanjem, sa spremnošću da to svoje znanje daju na korist društvu i vremenom koji ulože. Ali jasno mi je da se mnogi mladi ljudi razočaraju kada naiđu na tu, ako mogu tako da je nazovem, unutar stranačku korupciju. Kada ljudi jednostavno na osnovu svojih poznanstava ili poltronstva napreduju, a ne na osnovu svojih kvaliteta. Ali kao što sam malo pre rekla, mislim da će takva organizacija biti osuđena na propast, tako da niko ne treba oko toga preterano da se potresa. Pa počinje se lepljenjem plakata i završava se nekim poslom u javnom sektoru, neki EPS, EDB i tako, to je tako, traje već duži niz godina. Mislim da je vreme da se to totalno prekine. Mislim da je problem što mnogo ljudi, mladih, ulaze u politiku iz čiste koristi. Mislim da je to realnost. Mislim, ja sam u ovoj politici već, nemo pričam kao starac foču, ali 3 godine, to je zaista mnogo dana, mnogo kampanja za neku mladu osobu. I mislim da je konkretno ulazak u politiku zasnovan na tome da se na kraju izvuče neka korist. Da li neki sitni nivo ili neki više nivo, neki novčane, ali to je tako. Ja smatram da mladi ljudi, a i u politici, a i generalno, dok su mladi, treba da ulažu u sebe, maksimalno. Prvenstveno kroz obrazovanje, zatim kroz rad sa starijim kolegama i da time stiču iskustvo i da šire socijalnu mrežu sa drugim društveno aktivnim mladim ljudima. Srpska napredna stranka je apsolutno posvećena u napređenju i usavršavanju mladih ljudi unutar naše stranke. Mi smo to pokazali i kroz delovanje naše stranačke fondacije, Fondacije za srpski narod i državu. Tu smo jednostavno naučeni da budemo usresređeni na pitanja budućnosti. Naučili smo kako i na koji način da kreiramo političku poruku, kako i na koji način da tu političku poruku prenesemo do naše ciljne grupe. Koliko je važno da građane nikad ne izneverite, da šta obećate da to ispunite i da sve to bude protkano dobrim rezultatima na koje se pozivate. Pa mi imamo razne aktivnosti kojim pozivamo mlade da se bave politikom. Dakle, i kao Demokratska stranka Srbije, a i kao omladina Demokratske stranke Srbije. To su baš aktivnosti koje su upućene mladima, jer evo ja kada sam preuzeo mesto predsjednika omladine DSS-a, jedan od prvih mojih ciljeva je bilo to omasovljenje omladine. Nekako bio mi je cilj da eto mladima približimo Demokratsku stranku Srbije, ali isto je ono što sam govorio da im generalno približimo politiku. Takođe pravimo i neke edukacije mladih, škole koje se održavaju u našim prostorijama, koje se striktno, zaista tu ne propagiramo ideje naše stranke, već se te
edukacije striktno vrše, recimo, medijski nastup, ne znam sad, bavljanje politikom, odnos sa medijima i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim eto da na taj neki način prikazujemo mladima šta znači politika i šta znači bavljanje politikom, a opet sa druge strane ne prisiljavamo niti im namećemo DSS kao tu neku opciju, već samo prikazujemo, skidemo to mračno velo sa imena politike kako bi mladi mogli da lakše sutra izaberu svoju stranu. Imamo jako dobru saradnju pre svega sa Lajmekom omladine Malde, tako da preko njih imamo mogućnost da razmenjujemo iskustva sa mladima iz Evrope. Takođe imamo našu sestransku stranku iz Bosne i Hercegovine koja, mislim, jako dobro radi na edukaciji svojih članova i zajedno sa nama su pravi neke seminare na kojima smo učestvovali svi mi i tu naučili jako bitne stvari. Takođe i u Srbiji ima organizacija koje su pravile razne seminare, tribine od KOMS-a pa i vaših dana javnih politika na kome su učestvovali naši članovi godinama unazad. Mislim da postoji kod nas dobra mesta gde može nešto da se nauči. Mi smo, ja mislim, na jedan dobar način, da kažem, shvatili važnost mladih ljudi i u politici i generalno. I posvećuje se dosta, da kažemo, aktivnosti. Izdvojio bih, da kažem, dve neke ključne. S jedne strane, to je, odnosno dva neka pravca u kojima razmišljamo kada je ta stvar u pitanju. S jedne strane, to je organizacija, da kažemo, druženja, upoznavanja i tako dalje među samim predstavnicima omladine, a sa druge, to je na neki način rad na izgradnji kadrovskih potencijala, znanja i veština kod naših omladinaca. Tako da smo mi imali već dve godine unazad organizujemo i političku školu, prvenstveno za mlade ljude, ne samo za mlade, ali prvenstveno za mlade, u kojoj imamo i predavače iz najrazličitijih oblasti. A ove godine smo počeli upravo od ovog leta i sa organizacijom neke vrste stručnih obuka po pitanjima kao što su odnosi sa javnošću, po pitanjima kao što je recimo parlamentarni rad u Skupštini gde naši dosadašnji narodni poslanici prenose svoja znanja i iskustva mlađima i tako dalje. Trudimo se da na taj način negde pospešimo njihove afinitete, veštine i znanje. Svakako da jesu. Na mladima partija ostaje. Ali mladi nisu samo budućnost, mladi su i sadašnjost. I eklatantan primjer toga je predsjednik socijalističke omladine koji je po funkciji član predsjedništva Socijalističke partije Srbije. Pa mislim da su jako važan faktor. Činjenica je da ne postoji nužno naša saglasnost za donošenje tako nekih odluka, ali svaka odluka koja se tiče nas kao mladih prolazi kroz konsultacije sa nama, bile one zvanične ili nezvanične. Naravno, kada je pitanje neko usko stručno, kao što je, na primjer, resor za arhitekturu, naravno da će se više ceniti ipak mišljenje nekoga ko se tim bavi dugi niz godina, ali svakako da učestvujemo u donošenju svih odluka, zato što smo uključeni u sva tela. Pa u okviru svojih pozicija u stranci jesu. Dakle, naši organi stranke, u našim organima stranke ima i mladih ljudi, dakle mladih od 30 ili 25 godina koji su i članovi opštinskih odbora i gradskih odbora i čak centralne uprave imamo članove koji su mlađi od 30 godina i to u poslednjem navratu je izabrano i nekoliko njih. Svačije se mišljenje poštuje, svačije mišljenje se uvažava i svako ima pravo da iskaže neslaganje sa nekom odlukom ili da predloži neke alternativna rešenja? Definitivno da. Možda će to nekome zvučati čudno, ali u Demokratskoj stranci su kroz njenu istoriju od 90. godine pa do danas mnogi najbitniji događaji se upravo rešavali odlukama mladih ljudi. Dakle, poznato je da Demokratska stranka stvarno gaji taj visok nivo demokratije i stalne izbore za predsjednike same organizacije i
veliki broj puta se desio da Demokratska omladina kao reprezentativno telo mladih u Demokratskoj stranci upravo odluči svojim glasovima ko će biti budući predsjednik stranke. Samim tim imali smo priliku da donosimo, dakle, i da učestvujemo u donošenju najbitnijih odluka, kako kadrovskih, tako i na drugim nivoima. Ne, to je baš pogrešan stav. Mislim da to nije uopšte dovoljno baciti mlade ljude i reći evo, to je to zašto mladih nema, zašto se politike ne kandiduju. Mislim da ono u prošlom raku malo pre mladi baš moraju da iskoristuju taj sleng, ali laktaju u toj politici, da kuraju svoje politike, da probaju stignu dokle mogu. Pogotovo je problem što mi kao opozicione politike, recimo sad smo radili, dajem primjer, bit ću kratak, išli smo po Srbiji, nazvali smo kampanju Mythbusters, idemo i radimo teme koje smo izabrali svuda po Srbiji. Problem je što niko od tih medija, mislim lokalni, žele da objave, a to su zaista smiješni dometi. Tako da dok to ne dođe na RTS, koji je najveći problem ubedljivo do 2020. godine i godinu nazad, teško će doći do RTS-a jedna akcija koju uradite i snimite od minut i pol, ali da kažem u globalu, da se pozovu neki mladi ljudi da kažu šta misle o tome, da li bili u vlasti, da li bili... Ja zaista nemam nikakav problem da pričam s ljudima koji su u vlasti, isto su mladi ljudi i želim im svu sreću svemu što rade, budu iskreni i da probaju promjenu u zemlji. Tako da mislim da dok mladi ljudi ne nađu svoje mesto na javnom servisu, da ih neko čuje, vidi imenom i prezimenom, mislim da je to sve tanko dosta. Ne mislim da nužno vodi do ostvarenja interesa mladih, ali svakako povećava šanse za to. I mislim da nama stariji ne stoje na putu koliko mi ne želimo da se uključimo, zato što mladi danas samo žele da napuste ovu zemlju, a kada neku zemlju želite da napustite, vi se ne bavite preterano time da tu zemlju i popravite. I mislim da bi sve grupacije, bili to stariji, mladi ili žene, trebalo se bave pitanjima koje njima predstavljaju problem i da predlažu nove stvari koje bi te probleme mogle da reše. Ja mislim da ne bi trebalo mladi da se uključuju u politiku samo da bi oni ostvarili neke svoje sopstvene interese. Mislim da je cilj, bar po meni, bavljenja politikom treba da bude ostvarivanje nekih ideala u koje verujete i da podstaknete da neke promjene u društvu u kojem živite. Negde je to mišljenje koje je izuzetno pogubno za politički život u Srbiji i za mlade u Srbiji, jeste da oni nemaju šta da traže ovde, da treba samo da nađu način kako da odu u inostranstvo, jer se u inostranstvu bolje živi i tako dalje. A to je posljedica razočarenja u političke stranke, pre svega političke stranke vlasti u Srbiji prethodnih 20 godina. Međutim, da bi se ta situacija promenjala, treba doći do podizanja političke svesti kod mladih ljudi, da oni treba da učestvuju u političkom životu, da oni treba da se angažuju na način na koji oni misle da je pametan ili da je odgovarajući, kako bi do tih nekih promjena došlo. Jer ukoliko svi budu tražili izlaz samo u napuštenju Srbije, mislim da bi to bilo za Srbiju kao zemlju izuzetno pogubno. Uključivanje mladih u politiku može da doprinese ne samo razvoju Srbije, već i tome da je važno da definišemo probleme sa kojima se mladi suočavaju i da na jedan odgovoran i ozbiljan način pristupimo rešavanju tih problema. Što je više mladih uključeno u politiku, tako ćemo lakše da dijagnostikujemo te probleme i da ih rešavamo na jedan ozbiljan i na jedan odgovoran način. A Srpska napredna stranka to evidentno radi. Pa svi će reći, verovatno, da je glavni problem mladih nezaposlenost, ali po meni najveći problem mladih ljudi u Srbiji jeste taj nedostatak slobode, nedostatak mladih osoba da se iskažu u tome u čemu su oni zapravo dobri. I kada mladom čoveku odsečete krila, vi onda nemate više priliku da od njega bilo šta dobijete, a on nepovratno svakako gubi sve i svaku želju koju ima da ostane u ovoj zemlji i da radi. Pa ako gledamo neke probleme mladih na koje su oni krivi, to je svakako neobaveštenost. Mnogi mladi nisu dovoljno obavešteni, pogotovo jer, mislim, ne krivim mlade, ja sam takođe mlad, ne krivim mlade, jednostavno mediji danas su zatrovani u mnogo sfera,
Mnogi se dalje ne odlučuju da idu tim putem nekih alternativnih medija da nađu ono što ih zanima i onda jednostavno su zarubljeni u jednom mehuru i do njih dolaze samo neke informacije koje iz tog kruga kojim se oni bave, striktno tog kruga. Mislim da danas mladi na prvom mjestu ističu par nekih problema. Vezani su za probleme u zapošljavanju, probleme u recimo nedostatku sadržaja za mlade u svojim lokalnim sredinama, što je također izraženo, ali se to ne mnogo dakle, razlikuje od onih uopšte prisutnih problema generalno. Gubljenje vremena i besperspektivnost. Dakle, gubljenje vremena od nivoa osnovne škole, srednje škole, fakulteta, učenje napamet gomile nepotrebnih podataka, gomile bespotrebnih modela, ponašanja, gomile, negiranje uopšte da se ovde desila neka tehnološka revolucija, da smo i danas u 21. veku i da ne može sve da bude isto kao što je bilo pre 40 godina i otprilike mladi kada recimo završe te srednje škole i fakultete sa 24-25 godina zapadaju u neku vrstu krize zato što izlaze na tržište rada i shvataju da za to vreme nisu naučili gotovo ništa i da njihov proces učenja tek treba da počne negde iz početka, ne mogu da se zaposle uglavnom na radnim mestima koje bi želeli i shvataju da je njihov život do tadašnje otprilike predstavlja neku vrstu potrošenog vremena. Recimo podrška mladim preduzetnicima. To bi možda bio dobar početak. Ima milion stvari koje treba poboljšati, ali znajući, imam dosta prijatelja koji su preduzetnici, znam njihove muke i smatram da su oni jako hrabri što probali sami nešto ovde i da im treba pomoći, da im treba pružiti podršku i da to recimo možda bude jedan mikro korak do toga da kažemo ok, može da se radi ovde normalno, može da se živi ovde normalno. Reforma obrazovnog sistema bez ikakve dileme i to po svaku cenu. Ono što treba prvo da bude primarno jeste da se poboljša položaj građanina Srbije koji, prosečno građanina Srbije koji živi u Srbiji, njegovo imovinsko stanje, ekonomska situacija, da bi uopšte došlo do nekih krupnih promjena. To je vođenje interesa o staranju naše ekonomije, naše nacionalne privrede, a onda posle toga bi okruženje bilo mnogo lakše kako bi se ostvarili i interesi mladih u Srbiji, ali i interesi svih ostalih građana. To su definitivno mere još bolje populacione politike, mere koje se odnose na pronatalnu politiku, mere koje se odnose na podsticaje rađanju, jer stvarno mislim da je važno da nas bude još više u narednom periodu i da na taj način pokrenemo Srbiju, da nekim narednim generacijama ostavimo mogućnost da dalje ekonomski Srbiju osnaže i da se u ovom veku radujemo političkim pobedama. Ajmo da kažemo, ako sublimiramo neka pitanja koja se postavljaju pred mladog čoveka u tom životnom dobu, to bi bili neki uslovi za zasnivanje porodice ili to je nama otprilike najvažnije ono što bismo mi stavili na prvo mjesto. Tako da definitivno neka od mera koja bi pomogla da kažemo osamostaljenju mladih ljudi u smislu ekonomskom smislu, u stambenom smislu, u smislu dakle uslova za zasnivanje porodice. Pa pre svega bi subvencije koje se usmeravaju na strane firme usmerila u mlade preduzetnike i njima dala šansu za pokretanje sopstvenog biznisa. Pored toga izgradila bih i studentske domove za sve ljude koji studiraju van mesta boravka zato što u obrazovanje nikad nije dovoljno uloženo. I pored toga u izgradnju jeftinih stanova za mlade ljude, odnosno mlade bračne parove, kako bi se oni što pre osamostalili i započeli zajednički život. Pa lično ja, a verujem i većina mojih partijskih drugara i drugarica koje tišti odlazak naših vršnjaka iz zemlje, tako da ja bih predložio da se uvede javni dijalog koji bi otvorio prostor za sve mlade ljude iz svih sfera društvenog života, da kažu koji su to razlozi, zašto oni napuštaju ovu državu našu i takođe da iznesu njihov vid, kako bi oni
rešili te probleme? Društveni dijalog, to je prva stvar. Prva je osnova, samo se nastavi na svom. Ja mislim da nam jako fali razgovor, mislim da je to stvar koju smo totalno zaboravili. I koju pokušavamo da u tom političkom svetu i toj sferi koja je kontaminirana, da mi, da se to na nas mlade. Mislim, daću primer, jako sam vratno dosadan, ali ja nemam jedan razlog da ne volim ili prezirem ili ne verujem u neko koji je Srpskoj naprednoj stranci. Zašto neko ima 22 godine, ja navijam da on zaista promeni nešto, ali mislim da s druge strane, nažalost, to trenutno nije tako, iz nekih drugih razloga ne želim da ulazim, nadam se da će se promeniti, ali mislim, ja sam imao prilike i na tim seminarima tako dalje kod vas slično, da zaista sjajan razgovaram sa ljudima iz raznih sfera, najnormalnije odam posao na piće, pivo, kafu, tako da mislim da prvo moramo svi zajedno sedemo da vidimo što ćemo raditi sa ovom zemljom, pa što ćemo raditi sa politikama mladih i tako dalje, tako dalje. Tako da to je prva mera. I onda će se naravno posle toga sve ići mnogo drugačije. Pa, ako mi se pružila prilika, ako bih ikada došao u tu priliku, pre svega organizovao bih stalne debate gde bih pozivao mlade, sad kako bi to bilo regulisano, ne znam, ali debate po cijeloj Srbiji gde bi mladi pričali o svojim problemima i gde bi onda tu bila stvorena neka, recimo, lista sa koje bi mi mogli da vidimo napravo šta mladima najviše smeta. Da li, i to u kom gradu, naravno, neće ista stvar smetati nekom u Nišu i onom u Beogradu, u Sremskoj Mitrovici i tako dalje i tako dalje. Prvo što bih ja uradio jeste, menjao bi u potpunosti sistem obrazovanja, krenuo bi od neke najsitnije stvari, možda to je za početak, možda čak i promeniti lektiru u osnovnim i srednjim školama. Možda zvuči banalno, ali mislim da je ono što je najbitnije za mlade ljude, u stvari generalno za sve ljude, jeste da nauče da slušaju, a ne da budu poslušnici. Za početak, da mladi osete uopšte tu čar slobode i mogućnosti da razmišljaju u potpunosti svojom glavom.